Kanal Eksplozija vam prikazuje. Evo šta sve Edis čini zbog ljubavi prema Dragani, a evo čega se ona odriče. Ovo niko od ukućana nije primetio. Zadrugarka Dragana Mitar uživa u svojoj ljubavi sa Edisom Fetićem, a u tome je nesprečava ni činjenica da je njegova ljubavnica i da on kod kuće ima suprugu i decu. Ona je otkrila koliko se Edo promenio zbog nje, pa otkrila detalje za koje niko nije znao. Lepo mi je, uživam, nemam stresne situacije, okej mi je što se emotivne situacije tiče. Lepo nam je, samo na malo nedostaju deca. Drvce je pitalo da li je Edo iznervira. Pa iznervira me Edo, neka, to je tačno, meni je to slatko, ko se voli i svađa se. Mi smo ovde konstantno zajedno i normalno da dolazi do tih svađa i do mog kratkog fitilja. Za sada je okej, naučila sam ga da kuva, da se bavi kućnim poslovima. Biće nešto od njega posle ove zadruge. Počeo je da kuva, pere veš i ja skuvam kafu. Pomažemo se uzajamno i sve možemo zajedno da radimo. Ja sam zadovoljna. Šta god da mu kažem, on to usvoji. Ali mislim da je to baš lepo kada te partner posluša, rekla je Dragana. Meni je sve to slatko, proslavili smo ovde i mesečnicu. Iako imamo ja i on ovde veliki pritisak iza crnim stolom, opet smo smireni. Međutim, Dragana se zbog Edisa pokazala na šta je spremna zbog ljubavi prema njemu, pa je čak odlučila i da se distancira od svog prijatelja Marka Đedovića. Drvo je pitalo da li joj Edis brani da se druži sa Markom. Nije mi zabranio, ali mu se ne dopada Markovo ponašanje, skrenuo mi je pažnju na Marka. Ni meni se u nekim situacijama ne dopada Markovo ponašanje i skrenuo mi je pažnju i ja znam da Edo meni misli dobro. Sinuć sam sklapala kockice, trebalo bi sa Markom da popričam. Počela sam da izbegavam druženje sa njim, stičem utisak da sam između dve vatre, njih dvojica se svađaju. Rešila sam da sa Markom više ne detaljišem o stvarima o kojima smo pričali pre. Totalno ću se distancirati od Marka jer nisu mi jasne stvari koje on radi. Volela bih, ako mogu, da čujem pesmu da obeležim mesec dana veze, priznala je Dragana. Drvo je pitalo da li ima neku tajnu jer treba jedna tajna i jedna želja. Dragana je rekla da nažalost ne zna ni jednu tajnu, ako se bude setila doći će u toku dana da mu kaže. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.